Istinita strana kako znamo koliko je ko inteligentan, jer inteligentnost nije znanje, već kreativnost koja to povezuje. To označava kako integrišete svoje sopstveno znanje, koliko dobro možete da povežete stvari i stvorili novo znanje. Se zove nemislice i govori da sasvim obična osoba može biti inteligentna. To su rekli Albert Einstein i Steve Jobs, dva velika uma. Zato vas pitam, da li vaše znanje može da se integriše kreativno na nov način i za nove generacije? Postoje dve grupe ljudi kada su u problemu. Oni koji imaju sami od sebe pokretačku energiju i jednostavno sami sebe pokreću da prevaziđu svaki problem. I postoji ona druga grupa koja kada se desi problem u poslu, ljubavi, u novcu, životni problemi, on se zakoči i jednostavno ne može naći tu pokretačku energiju. Pokretačka energija se nalazi samo na jedan jedini način. Sve ostali scenariji od toga da vas teše, da gledate motivacione videe, da je neko uspeo, ima samopouzdanje u tome, dokaze, to nije pokretačka energija. To su kratkoročni trenuci u kojima ćete vi da udahnete duboko. Pokretačka energija se nalazi na sledeći način. Problem koji imate, tražite istovetne osobe koje su prošle taj problem. Savet koji vam podele, preuzmite i uradite nešto. To se zove pokretačka energija malim koracima, jer u tim trenucima ne postoje veliki koraci, samo mali, kratkoročni, ali oni vam daju energiju i tada dobijate samopouzdanje koje je dokaz da ste nešto uradili, da nešto radi i da imate energije da nastavite dalje. Da li znate, ako želite da napišete nešto, svaki pisac će vam dati pozitivnu kritiku. Ako želite da otpevate nešto, svaki muzičar će vas usmeriti, a svaka poslovna osoba će vam dati pravi savet ako želite nešto da započnete. Samo osobe koje nisu stigle nigde uvek imaju nešto da kažu i da osuđuju.